U petak 10. avgusta sa početkom od 17 časova u Sportsko-rekreativnom centru Šumice u Odžacima bit će održane prve omladinske igre. Organizator ove sportske manifestacije je Udruženje mladih Kupidon iz Odžaka. Pravo učešća na ovoj manifestaciji imaju mladinci starosti od 15 do 30 godina. Takmičari će moći da se oprobaju i pokažu svoje umeće u stonom tenisu, šahu, odbojci, fudbalu i u basketu. Na ideju smo došli tako što se već dugo godina kod nas nije organizovala neka takva manifestacija grupnih sportova. Tako da ima zainteresovanih za navedene sportove i ovom prilikom smo želeli sve te mlade ljude da na jednom mestu skupimo i napravimo jedno veliko dešavanje, jedno veliko druženje što je za njih najvažnije. Zadovoljni smo kako se ekipe prijavljuju. Želim ovim putem da pozovem sve građane da dođu 10. u Šumice u 17 časova da podrže našu manifestaciju. Ovim putem želim da se zahvalim opštini Odžaci koja nam je najviše pomogla u ovom našem planu, kao i naši mnogobrojni prijatelji koji su takođe pomogli da ove omladinske igre budu realizovane na najbolji način. U planu je da manifestacija postane tradicionalna. Tako je. Ova manifestacija je ipak od velikog značaja za sve nas mlade koji želimo da napravimo jednu novu priču ovde i želimo da ovo bude tradicija narednih godina u opštini Odžaci. Rok za prijavu takmičara je do srede 8. avgusta. Za učešće na omladinskim igrama ne plaća se kotizacija. Ulaz za sve posetioce ove sportske manifestacije biće slobodan.